pričao o igrankama, samo da vam kažem. Ne, ne, profesor Petar Kočević i Boško pričaju o igrankama na mašincu. Pa evo sad, znate šta mi je djelovalo onako vrlo zanimljivo? Miki Evremović, vi kažete, bi išao sa mnom na mašinu. Ali je moja generacija starija od mene. Pa dobro. Delujete mlađe, delujete mlađe. Onda kažete Boba Stefanović, takođe jedna vrhunska zvezda muzička, išla na mašinac. Onda mi sad pričamo o medicini, dolazi nam neko ko se bavi matematikom. Sve se nešto pomešalo i svako nalazi svoj talent tamo gde... Pa ja kad sam studirao, to je bilo 77. 977. do 82. tad računari nisu ni u povoju bili. Mi smo onaj sa bušenih kartica radili neke programe pokazno. Znači imali smo 5 časova u 4 godine. To je to vreme bilo. Zato posle toga kad je krenula informatika, kad sam se zaposlio jednoj, drugoj, trećoj firmi, onda je to već buknulo i onda smo ja i generacije nas, znači na elektrotehničkom fakultetu, jedva da je u povoju bila informatika. Tako da je to kasnije tek buknulo. Ali ste vi u vreme digitalizacije i nažalost u vreme pandemije nekako dočekali svojih 5 minuta. Ja nekad imam utisak da kad pročitam, znate, vaše ime i prezime na portalima ili gostovanja negde u nekim medijima, kao da se od vas očekuje dajte nam informaciju ili dajte nam... Ovo o čemu mi pričamo zapravo je statistika. I jeste li vi do sada promašili, omašili... I koliko možemo da se oslonimo? Odgovor je da, ne morate da nastavljate. Nijedan put nisam pogodio. Nijedan. U brojku. Znači, moj zadatak, kao i berzanskih brokera na njuškoj berzi... To je to, znači moramo da razumemo. Budu najpribližniji. Znači, ja da sam, kad bi znao da će danas biti 18.002 zaražena... Ja bi verovatno znao i sutra koliko će... A znate zašto? Zato što je meni neozbiljno pitanje da mi vas pitamo, izvinite, kad je kraj korone. Prosto to je, znate, to relativizuje. I je li neozbiljno pitanje? Ali je li neozbiljno pitanje? I u kojoj meri jeste? Ajde da vidimo da li jeste ili nije. Ajmo ovako, da onda da vam dam odgovor na to pitanje. Znači, pitanje je isto kao kad bi me pitali koliko ima zvezda na nebu. Pitanje iz malo dalje prošlosti, pre 300 godina, je koliko je star univerzum. Ne znam da li znate da je prve pretpostavke su bile pre 300 godina da je univerzum star milijardu godina. A onda su došli do 14 milijardi. Jasno, nemate dovoljan broj informacija. To mi je potpuno jasno. Onda su prošli 14 milijardi. Da bi ljudi shvatili da smo ozbiljni i da ste vi ozbiljni, da ovaj razgovor prosto je nešto što ima naučnu bazu. Ne možemo da se bavimo time, evo, ovo će tada biti, ovo su... Ajde vidimo šta ne znamo, a šta znamo u ovom trenutku. Pa evo, da vam kažem, što se tiče matematike, mi smo, pazite ovako, postoje dve velike analitičarske kuće koje ja pratim, za jednu sam i radio 9 godina, to su američke sobe, jedna je bila kompanija Gartner koja nije radila koronu i ove stvari, u IT-u je glavna, koja radi prognoze koje će tehnologije da budu u budućnosti, između ostalog. I plus dodatne druge stvari, znači zna se tačno do 2050. godine šta je sada začeto i šta će da se proširi. Znači tu postoje brojke i na osnovu tih brojke se rade projekcije. Da li će da bude ili neće da bude, vidjet ćemo. Rade se projekcije recimo broja prodatih mobilnih telefona po državama i tako dalje. Da li će da bude ili neće? Ali to je nešto što može da bude. Po istom modelu, McKinsey kompanija je u martu 2020. godine napravila prognozu gde su koristili Gaussovu raspodelu. I mi smo uzeli, znači normalna raspodela se zove, i mi smo koristili još jedno 5 statističkih raspodela, binomna ova, ona nije ni bitna, sada studentova, Fisherova, i videli smo da ovo je najpribližnija. Ta ista raspodela, kad gledate medicinske instrumente koji izbacaju štampu, neku nešto, vidite da se ona isto koristi. Ja je prepoznajem, možda i vi ne prepoznajete, vidite onu krivu kao zvono i kažete čekaj, pa ovo je ono što ovo je priča, a to je to isto. Gauss je jedan od najjačih matematičara svih vremena na ovim prostorima posle starih Grka. Znate šta nama uliva? Zašto mi ovako razmišljamo? Pošto znamo da je matematika egzaktna nauka. Tu postoje koordinate, komponente na osnovu kojih mi dobijemo tačno. Ono što znamo iz ovog celog slučaja sa koronom, da idemo iz nepoznanice u nepoznanicu. Od soja do soja. Iz ničega u ništa. Iz ničega u ništa, od soja do soja, o kome ništa ne znamo. Pa gde je tu realno osnova za nešto, za neko čvrsto i samopouzdano proračunavanje? Samo da napomenem, opet ću iskoristiti i prevešću jedan engleski pojam koga mi ovde ne koristimo. Mi kada tako nešto ne znamo, pa onda učimo u trku, to se na engleskom zove learning curve, znači kriva učenja. Jasno.
mi učimo u trku, ne možemo nikako drugčije i druga stvar, mi nemamo sad da je u nekoj zemlji nešto bilo, pa ćemo sad mi od njih da prekopiramo. Znači, nema kopiranja. Svako se snalazi kako zna i ume. Ovo je jako bitno, zato što ćemo danas da pričamo i o merama koje donose druge zemlje i tako dalje, na osnovu čega oni to donose. Ne donose na osnovu, ne znam, slobodne procene, čega rade. Dobro, donose se i na osnovu geopolitike. Ajde prvo onda od toga. Pitali smo malo pre vaše kolegu. Na osnovu čega su zemlje trenutno sa severa Evrope i neke druge donele meru potpunog opuštanja mera i nekako uvođenja svojih nacija u normalan život, ako vi kažete i ako mi imamo sad tu situaciju da sa druge strane neke druge imaju potpuno neka oštra pravila i neke prioritete kada je prevencija od korona u pitanju. Ali samo sa još jednom informacijom koja je važna za razumevanje situacije. Mi smo, čini se, u celoj Evropi najskloniji da se opustimo i da kažemo, e, okej, ajde, ja više ne nosim masku. Šta se desilo? Izvinite, stao nam je... Samo da vidim šta se dešava, pošto je... Dobro, dobro. Boško, vrati se još par sekundi samo. Prekid signala. Dobro. Nije nam ni bitno. Ajde, samo da... Od poslednjih pitanja možda... Dobro, samo nam recite kad ulazimo u program, odbrojite nam. 20. Odbrojite nam zadnjih 10 sekundi. Biće. Ovo što gledamo, krećemo od ove, tako? To možemo posle, samo da dam odgovor. Ja ću samo da kažem da mi smo jedina... Ovo se prevodi na sociologiju, da se razumije, na to je na ponašanje. Apsolutno, zato što smo mi... U stvari treba da se ponašamo. 5. 4. 3. Za kratko nismo bili u programu i idemo dalje. Pre nego što započnemo analizu situacije, možda ne bi bilo zgoreg da samo napomenemo. Mi smo, recimo, skloni tome da jako retko nosimo maske. Držimo odstojanje. To su mere koje su propisane svuda, bez obzira na... Trenutno stanje. Tako je. I to je nešto što se odstojanje se postavilo u Švedskoj. Samo su maske i ovo sad posljednjih dana, čak u nekim zemljama potpuno... Ukinute, ali se odstojanje poštuje. Jasno, jasno, jasno. U tom smislu, mi smo, čini se, onako... relativizovali, jer uđete u prodavnicu, gde god uđe u tržni centri i sve. Tako da, taj sociološki moment nećemo da uključujemo, ali ćemo samo da ga napomenemo. Ajde sad da vidimo, ćemo da krenemo od toga gde smo. Mi Srbi smo nebeski narod, to je valjda svima jasno. Pomenuli ste, kad je doktor dolazio kod vas, Boga, znači slovenski Bog je daj Bog ili daš Bog, daće Bog da ovo prođe. Bog sunca, Helios i u Grčkoj. Ajde da sad pređem na ovo što ste me pitali. Gledajte, određeni vladari određenih zemalja, svake zemlje, znači negde, kad pod vladarima ne podrazumevam ministre, predsednike države, tako dalje. Izvršnu vlast, nego? Nego, recimo, u Francuskoj o zdravlju vodi ministar zdravlja i ministarstvo zdravlja i oni izdaju saopštenja. Znači, kod nas je krizni štab, u drugim zemljama je neko drugi. To je samo kako je ustavom propisana ta vlast u trenutku situacije. Ali mene je začudio francuski ministar zdravlja pre nove godine kad je ovakvu izjavu dao. Sad mi to možemo da povežemo i sa nastupom Đokovića na Roland Garrosu i tako dalje. Kaže, mi kad malo pritegnemo, ljudi počnu da se vakcinišu. Strašno. Mislim, gde je povelja o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija koja... Dobro, sad možemo da raspravljamo o drugim stvarima. Ne, ali ovo je jako bitno, zato što se odgovor na pitanje je kako se ko ponaša. Norvežani, hladnije je, oni imaju veća rastojanja, imaju kuće, mogu da se sklanjaju te kuće, ali opet su u problemu ovih danas, sa velikim brojem zaraženih. Mi dole sredozemni basen, uključujući i Afriku, Egipat je izuzetak, oni imaju mali broj zaraženih, pa mi volimo se, grlimo, ljubimo, šetamo. Ko će nas da utera u kuće? Niko. Zamislite da je nama doneo neko ono što je Australija. To zavisi i od podneblja. I bitna stvar koja je najavljena u analizi onog McKinsey-a, Gartnera, je pre korone, znači pre dve godine, kaže u buduće će odluke, kritične odluke vlada da donosi ulica između ostalog. Po svim osnovama, pa i po pitanju COVID-a. I mi znamo danas da Austrijanci, bitno je najgore ići u države koje počinju na AUSTR, oni imaju najgore mere, Australija i Austrija trenutno,
I onda mi odemo, kako se zove... Ovo ćemo deo prebaciti, ali nemojte da se ljutite. Malo sam ovako kad pričamo, kao da prebacimo ovaj deo u zabavni deo programa. Pa nije zabavni, ali to je... Mi tako i mi prečemo, da vam kažem. Nekako moramo ljudima da pošaljamo poruku, pazite, doneli su određene države mere kako je trenutno kod njih. U Francuskoj jako puni broj, pokazat ćemo kasnije sliku vakcinisanih, veliki broj zaraženih, pa šta će francuska vlada ili ministarstvo... Šta ćemo mi, profesore, da vidimo? Vi ste sa 22. februara rekli 20. februar. Oće ovo da se relaksuje? Prvo, gde je Srbija? Ajde da vidimo što se daša. Srbija na ovom diagramu pozadi, iza nas. Evo ja ću da budem. Idi Boško na tablu. Ovo je od 20... Bitna napomena, znači Svetska zdravstvena organizacija, možemo da vidimo i na Wikipediji je rekla, postoje dve ere, era delte koja počinje 1. jula, znači era delte, znači negde počelo ranije, negde kasnije i era omikrona 1. januar. Dobro. Ovde je u Srbiji... Wikipedia, ali dobro. Ne, ne, i na sajtu Svetske zdravstvene. Nisu oni... Dobro, ovi su preneli. Sad pogledajte ovo. Ovde je od 26. To je, ovo je prva crtica, ta je 26. decembar. Tu smo bili na hiljadarci. Vidimo sa strane 2000, pa polovina hiljada. Dobro, to je ovo ovde. I onda je to počelo da raste do onih famoznih 19.000. Međutim, kada uzmemo ovaj normalni zakon raspodele crnu liniju, vidimo da 7. i 8. dan to polagano pada. Ali mi, naš mozak ne može da registruje taj pad. Ako padne, pada za dlaku. Nama treba da padne debelo da bi došli na tih hiljada. Sve vreme to očekujemo od vas. Kada pada to debelo? A da mozak može da registruje. Pašće otprilike na hiljadu ako se ne pokarabasa nešto za praznike sada. O, 22. februara piše gore 22. februara. 22. februara. Na koje praznike mislite? Sretenje. Sretenje, dva puta. Zasmite nešto, ono što je nedoumica, i da li ste to uneli u vaš proračun? Nekako vakcine, delotvornost vakcina prolazi, kažu neki da se ponekad i taj delta soj vraća, da li postoji ta mogućnost ili smo se s tim potpuno rastali i samo gledamo omikron i to nekako rukovodimo ka tom završetku ovog slova. Gledajte, niko ne unosi podatke koliko je preminulih, a da su bili zaraženi deltom, omikronom i tako dalje. A imate podatke koliko je vakcinisanih? Naravno da imam, pokazat ću vam. Ne, imam još i bolji podatak koliko je od vakcinisanih, koliko njih procentualno za mnoge zemlje na svetu, koliko njih je imunizovano od vakcine. To je još bolji podatak i da vidimo gde smo mi tu. Ajde samo da bi gledalci znali. Rekli ste da ja znam koliko ima zvezda na nebu, pa ja bih bio ne znam šta. Koliko da verujemo u ovo? Koliki postotak treba da pokrijemo ovo? Ovde treba da verujemo s ovim 71%, ovo je precizno sa 71%, od 100%. Znači, može da bude, ne mora da znači, ali malo više. Tako je, tako je. Znači, čim je preko 50%, narednih dana će da bude veći procenat poverenja, veći procenat pouzdanosti. Idemo na sledeći grafikon. Ja sam bio dobar učenik. Odlično. Aleksandra, izvolite. Kako žena i matematika? Mala rokada po kraju. Dinamika u studiju je jako bitna. Pa zašto ste me stavili? Šta je sad ovo? Ti si u crnom. Ovo ovde je Evropa. Crna boja je broj zaraženih preko 100.000 stanovnika u prethodnih 14 dana. Dobro. U prethodne dve nedelje. Znači, veći deo Evrope. Srbija je takođe u crnom talasu sa 3.000. Tu je i Austrija. Samo Rusija. Ono što možemo da razumemo. Belorusija je najbolja, evo, prosto, Belorusija je najbolja, Rusija, Ukrajina su nešto bolje, svi ostali, i Bosna, Albanija ostali su katastrofa. Da pitam nešto, je li onda ona naša priča od malo pred ovaj light Sputnik je delotvoran u odnosu na Omikron, govori u prilog ovome da imamo, ali ne znam kako, dakle, ova, jesam ja pogrešno nešto čuo ili bila neka priča juče kod Jovanu u emisiji 100.000, ne znam koliko ljudi koji su bole u Rusiji obole. Ali 100.000 ljudi nije mnogo, samo Moskva ima 15 miliona, tako da nije to strašno. Ovo što je u zelenom, samo još zeleno, ovo što su zaokruženi ovi, to su Malta, Grčka, Kipar, Severna Irska i Velika Britanija, i ako su na visokom nivou, preko 14 dana pada broj zaraženih, izvinjam se, i Crna Gora. Ovde treba dodati od juče, ovo je od pre neki dan, i Albaniju i ovaj, kako se zove, Španiju. Znači, te zemlje tu pada broj zaraženih. Znači, bez obzira na stepen vakcinacije, bez obzira na različite mere, Austrija je imala, znači, najdrastičnije, ovde imamo različitu geopolitičku situaciju, različite vakcine, mi vidimo da, sem Rusije, najveći deo Evrope je zapravo bio zaražen omikronom. Idemo dalje, sledeći grafik. I Rusi su zaraženi ovaj kod. Slažem se, nemam komentar. Hoćemo da zadržimo koleginicu za još jedno pitanje na tabli. Može.
E, ovde je, znači, slajd gde je najveći broj zaraženih po kojim zemljama na svetu, to opet onaj isti indeks od malopre, tamo imamo Evropu, ali vidimo, znači, mala su Farska ostrva, da Farska ostrva su oborila sobstveni svetski rekord. Ajde da zanemarimo Farska ostrva. Pa, Izrael, pazite Izrael. Ajde sad samo o ovoj situaciji. Mene Izrael jako zanima, s obzirom na to da znamo. Četiri doze, četvrtu dozu primaju. I otkuca toliko? E, to ne znam, to sad mi treba pitamo o Izraelce. Čekajte, znači Izrael je vakcinista. Četiri doze. I ako izuzmemo Farska ostrva, koja su za vas bitna, ali statistički su oni faktički na nivou greške sa brojem stanovnika, mi imamo jednu brojnu državu koja je već objavila u nekim trenucima, sećam se i razgovora koleginicog sa ambasadorom našim. April, slavili su april, to je bilo. Mi imamo, šta je cifra od 10.492? 10.492 na 100.000 stanovnika u prethodnih 14 dana, to je jedan indeks kako bi sve zemlje mogle da dođu u istu ravan. Znači, sad su sve zemlje postavljene male i velike u istu ravan. 10.000 na 100.000 stanovnika, to je 10 na 100 ili 1 na 10. Znači, jako veliki broj zaraženih. Naravno. Idemo dalje. Treće mesto. Reunion. Preskačemo St. Bartolomeu, preskačemo Danska. Znači, Danska, 8600, popustili su sve mere. Sve su mere popustili, pre neki dan. Neke zemlje su rekli, ljudi, ne možemo da se borimo tako kako smo se borili. To su čak neki visoki zvaničnici u Izraelu kada je u pitanju medicine rekli da menjaju strategiju. Čujte se sami, maske štite, vakcine štite, nekog ne štite, procenite sami. Povelja Ujedinjenih nacija je to, tu ne morate, negde pritiskaju se vakcinišu kao u Austriji recimo, ili u Nemačkoj, a negde ne, kaže ljudi sami procenite. Vidjet ćemo na drugom slajdu koliko je ko vakcinisan. Idemo na Andoru. Andora, preskačemo, Francuska velika zemlja. Pazite, Grenland je, gde mi znamo da je led, da malo stanovnika ima, je na kom osmom mestu ovde, strašno. Slovenija se pomerila, ovo je 27. januar, juče se pomerila za par mesta, pošto su noćas izašli podaci, pa nisam dostavio taj, pomerila se ovamo, kako se zove, u levo, na četvrtom, petom mestu, Island. Nismo na 45. Je li naša pozicija loša ili vidite kao... Zlatna sredina ili... Ovo sad pričamo samo na... Koliko je analizirani? 218 država i teritorija. Znači, nismo. Hoćemo dalje. Idemo. Tako, evo Australija, znači 2394. O njoj nećemo u današnjem izdanju, idemo. Koji smeta, nevjerovatno. Idemo dalje. Boško dođe, meni se vrti u glavi kad se okrene, ne znam da li vodim loto s ovim lopticama ili šta treba da radim. Ajde sad ti, dečko. Šta znači još uvek imunizovan? Znači, to je druga doza prethodnih šest meseci, treća doza prethodnih šest meseci, sabira se. I oni koji su preležali COVID prethodnih devet meseci. Znači, svi oni koji imaju zeleni pasoš. Ili svi oni koji su trenutno otporni na virus. Tako je. Sad pazite, tu je Portugal vodeći i oni su na taj način na nekih 80 i nešto posto imunizovani, ali gore ima iznad jedno 15%, oni su bili na 100% su bili pa su pali 15%. Kad neko padne 15%, šta vi možete očekujete? Ili da pritegne ili da popusti mere. Šta je bila njihova strategija odmah da znamo za Portugal? Portugal je popustio sve mere. Sve mere? I je li to proizvod ili ono što je bilo pre popuštenja? Šta je proizvod ovako dobrog stanja Portugala? Oni su bili najbolje vakcinisani, oni su bili prvi u Evropi koji su dostigli 80% vakcinisani, koji u periodu 15. jun, 15. september vakcinisano gro stanovništva drugom dozom. To da se zna. Dobro, gde su Nemci? Sledeća je Francuska. Dobro. Dobro, nećemo sve zemlje, ali sledeća Francuska, isto su bili... Ako uključimo Nemačku jer imamo problem sa internetom, samo da vidimo, gde su Nemci? Evo su Nemci na šestom mestu i Austrija pored njih, a dole vidimo da li rastu ili padaju u odnosu na nedelju dana pre, ovo je 28. u odnosu na 21. januar, i vidimo da se oni drže tu dobro na visokih 80%. Kako mi stojimo? Pa mi ne stojimo loše, gledajte, mi smo na 21% imunizovanih, iza nas su Poljska, Bugarska, Rumunija, malo bolji od nas Rusija, ne znam, Mađarska, Hrvatska, Slovenija. Ali mi iz nedelje u nedelju, da ne poverujete, sa ovako slabom vakcinacijom, rastemo kada je u pitanju imunizacija. Da li to znači da smo blizu, da je zapravo... Da je veliki broj zaraženih, da je veliki broj ljudi prolazi kroz... Tako je, tako je. Dostiga prirodni imunitet i da je to razlog. Ne, pazite, broj zaraženih u Srbiji, procenat broja zaraženih je 20% od početka. Ako se uzme ovih 9 meseci, to je negde 2/3,
znači tu negde oko 14-15% još zadržalo imunitet od preboljevanja. Čekajte, ali malo pre smo se složili sa profesorom Vukomanovićem da je ono što je danas statistika nije realno stanje jer ima veliki broj ljudi koji nije otišao. Znači to nije realna slika. Ima i veći broj zaraženih. Gledajte, mi uzimamo podatke sa sajta Svetske zdravstvene organizacije, mi sa Batuta. Znači, ako oni prijave lošije, mi ove automatski lošije. Da vam kažem, ovo će sigurno doprineti da uz kafu naši gledalci imaju o čemu da raspravljaju, da diskutuju, da potvrde neka svoje mišljenje. Ne kažemo da je ovo matematički 100% tačno. Ovo i jeste neka društvena igra sa idejom da nekako naučimo sve, da vidimo šta možemo da pretpostavimo i kako može da bude. U tom smislu, idemo na sledeći slajd, jer sam još uvijek na prelaznoj oceni. Jeste, dobro. Ma desetka bre. Šta je stalo? O čemu je govorio ovaj slajd? Jedna jaka osmica, sad idemo za desetku. Ovo je za devetku. Meni se vrti u glavi. Ovde je samo druga i treća doza kad se skinu imunizovani. Znači, kad se skinu oni koji su imunizovani, eto vidimo da, kako se zove u nekim zemljama, znači, zašto je Austrija u problemu? Pa pada broj iz nedelje u nedelju, za 1,14% je pao broj onih koji neće da se više vakcinišu. Znači, u nekim zemljama ovde neće da se vakcinišu. Znači, oni njima je isticalo 15. januar na 1. februar, isticalo je druga doza, isticalo za 900.000 ljudi, a samo 500.000 ljudi mogu da vakcinišu, 400.000 se neće vakcinisati. Dobro, i u svakom slučaju, ovde su na vodećim pozicijama Portugal, Italija, Francuska, Nemačka, Austrija. Mi smo posle Slovenije, posle Grčke. Ovo nisu sve zemlje po redu, ali to sam dao socijalističke zemlje ovamo, čisto zato što mi smo im primali neke druge vakcine. Mi smo u krugu tog istočnog bloka i u krugu komšija. Da vidimo desku i tako dalje. Evo, ovo je za devetku bilo. Sad za desetku. Izvolite. Ima još jedan slajd i onda idemo dalje da vidimo ko su. Ja sam htela sa kafićom. Dobro, ima manje kuglica. Što ima manje kuglica? E sad, ovo je pitanje svih pitanja. Znači, rekli smo Omikron era 1. januar pa nadalje. Ne zna se kada će se završiti. Delta era 1. jul do 31. decembra. E da vidimo u tih 28 dana jula i 28 dana januara, kad podelimo ta dva broja, gde je više ljudi umrlo, sad smrtnost. Znači smrtnost od Omikrona... Ne, ali više ljudi, ne, nisam rekao od Omikrona, nego u Omikroneri ima tu još iz Delta, ovamo iz Bete se vuče, znači samo u tom periodu. U ovom periodu u kom je najdominantniji Omikron. Makedonija, 52 puta povećana smrtnost. A koliki je procenat vakcinacije? Znači, mi nekde sve vreme pričamo kao u dnevnoj sobi umanjujući. Kao, evo, sad u ovom trenutku sve je palo u vodu. Ja sam vakcinisana i čini mi se da sam dobro prošla, kao i on. Pa ne znam da li je u Makedoniji, ne znam da li je možda tu negde, oni su nešto lošiji od nas, tu negde 37-8% ukupnog broja, mi smo na 44%. Znači, nauka ovde govori da to može da bude u direktnoj vezi i matematika se slaže sa tim. Znači, jedno je da vakcinacija može da pomogne, drugo je da može da pomogne kad smo preboleli, jer tako bolest. Po Srbiji smo čuli da se ljudi namerno zaražavaju omikronom, ali izgleda to nije taj soj. I treća stvar je nošenje maske, distanca i tako dalje. Vidimo da je u Srbiji, najnoviji podatak je da je 13 puta više preminulih za mesec dana januara u odnosu na jul mesec. Taj broj raste. Što je potpuno logično, jer imajući u vidu koliko... A pazite, Izrael, kažemo Izrael. Izrael je ne znam koliko, 9 puta. Bugarska je gora od nas, Slovenija još gora i tako dalje. Tako da sad se postavlja pitanje da li je ovo baš manje rizično nego... Čekajte da vas pitam drugu stvar. Evo sad mene zanima. Ja pokušavam da budem hladne glave, negde se malo i šalim, ne želim da gledaoci misle da ovo sad što mi govorimo je 100% tako i ovo treba da slušate i ovo je mišljenje. Ne, pokušavamo da razmišljamo, pokušavamo da razumemo. Moram sad da vas pitam, pa vi možete da ne odgovorite. Kakav je vaš stav po pitanju vakcinacije i da li ste vakcinisani? Gledajte, po pitanju vakcinacije moj stav je neka se vakciniše koji kako hoće, saglasno povelje ljudskim pravima. Znači, nećete odgovor. Ne, pazite, ko hoće... Da, imate pravo. Ne, nisam ja izbjegao odgovor. Po meni, znači, da li... Možda ste rekli, preformulišete pitanje da li sam za obaveznu vakcinaciju kao što su to uveli Austrija. Ne, ja sam vas pitala... Ne, debata na nivou sad šta mi mislimo u društvu. Samo sam htjela da vas pitam kakav je vaš lični stav, da li biste ga izneli. Moj lični stav je ko želi da se vakciniše, nek se vakciniše, ko ne želi, ne mora, ali treba da znamo da ne samo u Srbiji, nego i svim velikim gradovima je rizik. Ko na Peštarskoj visoravni trenutno oboljeva od korone? Pa verovatno niko.
Znači, samo su spoj... I da li oni treba da se vakcinišu? Da li to uopšte možemo da poredimo? To nisu uporedive stvari. Srbija, samo moment. Za koga biste rekli da treba da se vakciniše? Ajde iz tog. Lekari tu mogu da kažu najbolje, znači, ko ima te gobe, pa im vakcina pomaže da nemaju veće te gobe, znači, oni pod obavezno. Ali to ima pozitivno ljudi koji su bolesti od raznih teških bolesti, koji su bolesni od više bolesti, jer kada ću im reći, ljudi ako hoćete dolazite da se lečite po nekom rasporedu, molim vas, vakcinišite se kako bi mogli da bolje komuniciramo u samim ustanovama. Ali ja vam kažem opet, što neki po nekim... Ja bih voljela da se zadržimo na matematici, jer mislim da je to nekako društveno odgovorno u smislu da hajde kada govorimo o težini javne reči, treba da se držimo ono što je nečija struka. Pazite, 1.600.000 stanovnika u Srbiji živi u naseljima ispod 6.000 stanovnika. 1.600.000 od 7 miliona. Statistika zvanična... I to su uglavnom stariji ljudi, to su uglavnom ljudi koji spadaju u rizične grupe. Nebitno, imaju mlađih, da. Ali gde zaražavaju se toliko? Znači, gde su zaraze po gradovima? Znači, nisu zaraze po selima. Što je veća frekvencija i to je potpuno logično. To je sad i taj zakon verovatnoće koji imate. Imate 600.000 romske populacije koje onako iskreno rečeno baš ne dotiče mnogo vakcinacija i imate jedno 600.000 ljudi koji žive ispod granice siromaštva. To je slika Srbije. Njih takođe, oni žive kao, ajde neću kažem, klošari po napuštenim naseljima. Ja ne bih rekla tako, ja bih rekla da jako veliki broj ljudi o kojima trenutno ste rekli, a koji spada dakle u tih 600.000, jesu i naši penzioneri koji su u najvećoj meri vakcinisani, koji su najdisciplinovaniji. Ja nisam pomenuo godišta, znači ovde nemam koliko je po godištima. Ako uzimamo socijalnu kategoriju, zapravo ekonomsku, mislim da mogu da priložim i taj podatak i da možemo da imamo celu. Ne znam što vam kažem. Ja, izneli ste svoje mišljenje, a ono što hoću da vas pitam kada je vaše mišljenje u pitanju, da li možemo da računamo da ćemo do leta zaboraviti ove proračune, da ćemo krenuti da računamo nešto drugo, koliko vremena možemo da provedemo na moru, sa koliko članova porodice ćemo da putujemo zajedno, sa kojima nećemo i gde ćemo da putujemo. Jel može da se desite? Jel postoji bilo kakva Gausova kriva koja nas vodi u to mirnije stanje? Pa letovanje to počinje negdje, ajde da kažemo 1. juna, ajde da ne kažemo 1. jula pa do kraja avgusta. Dotle matematika ne dobacuje ni za jednu zemlju. Mi nemamo more, znači moramo se oslanjamo na obli. Je li to ulazi u proračun? Pa ulazi, znači da će Grci da nas puste u Albaniji. Nemojte sad, još da mi on padne u depresiju, pa kako ću zaživati, nemojte. Ali izgleda da su trendovi takvi, gledamo za druge zemlje, pošto sam pokazao samo onaj prvi slajd za Srbiju, da će ovo da pada, a s druge strane da ćemo manje da se sekiramo što živimo sa koronom. Sa druge strane, pokazali ste nam i jedan drugi slajd koji govori u prilog tome da postoji rizik od toga od preventive i od onoga da nešto, neke delotvornosti ističu, tako da vodimo računa i o tome. U svakom slučaju, ovo nek bude jedan predlog za diskusiju. Ove liste jesu određeni pokazatelji nekih kriva koje se dešavaju, da li su one definitivne i da li su apsolutno tačne, apsolutno o tome možemo da diskutujemo, ali da postoje mogućnosti i načini da kada nešto uporedimo, znamo gde smo i šta nam je, pa svako prema sebi neka odluči. Naravno, svako neka donosi odluke za sebe. Znači, pazite, postoje roditelji s decom, mora da donese odluku da li će pustiti u vrtić koji je zaražen ili u osnovnu školu i tako dalje. Mislim, nije to baš tako prosto hoćemo, nećemo da uradimo ovo ili ono. Znači, moramo da procenjujemo momentum, a najgore što živimo od danas do sutra, mislim, to je to. Dakle, neizvesno je vreme u kojem živimo, mi pokušavamo da ga razumemo. Hvala vam što, evo, pokušali smo da na času matematike shvatimo šta je trenutna situacija i kada bi moglo da bude lakše kada je taj crni talas. I sam nas interesuje, da li ovi veliki protesti koji se dešavaju na prostoru Severne Amerike mogu da pokvare ove proračune? Globalizacija. Ne mogu da pokvare. Vidite, Australija, Amerika, Kanada su napravili, organizovali kamionske proteste. Ne znam ste videli. Sad ljudi su po kamionima i oni su sad pozatvarali puteve, naređali su se u koloni i tako dalje kako bi skrenuli pažnju. Znači, oni brojke što se tiče zaražavanja ne mogu da pokvore, ali skreću pažnju u neki način na sebe. Ne samo što se tiče zaražavanja, nego potpuno ideje o tome kako treba i šta treba. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili naš gost. Pratite domaće serije? Pratim. Jeste gledali Ubice mog oca? Gledate li? I
Je bilo tu matematičko proračuna koje je... Tu ima toliko nivoa priče i toliko dobrih glumaca i toliko dobro ispisanih nekih stvari da je potrebna matematika da bi se sračunalo šta sve treba se desiti u sljedećoj epizodi. Nema tu Ubica moga oca, ali je bila jedna američka serija ranije gde su imali statističare da odrede u Njujorku gde su potencijalna mesta gde se kriju ubice. Dobro, hvatali su signale s pomoću telefona. Bio je pokušaj jedan i kod nas takve vrste serije, pa nije... Da, ne znam koliko je tačno, ali mi se svidalo. Procentualno, koliko mislite da je uspeh ove serije Ubice mog oca? U odnosu na šta? U odnosu na opšte, 100% opšta popularnost, a vi kažete popularna je... Pa popularna je negde 65%. A ja kažem 75-85%. Tako? Ajde se složimo. Ede, vam kažem nešto. Znate u čemu ćemo se svi složiti? Show must go on.